Dobro večer, poštovani gledalci. Evo, utorak je nešto iza 18.30. Vreme je za još jednu emisiju u serijalu Niš pripada Nišljama. Moj i vaš večerašnji gost je predsednik opštine Niška Banja, gospodin Dejan Jovanović. Pričat ćemo naravno o Banji i o mnogo o tome toga šta se dešava tamo. Dobro večer i hvala vam što ste izdvojili vreme za naše gledalce. Dobro večer i hvala na poziv i pozdrav svim gledalcima Zone Plus. U oči smo vaše slave, slave Niške Banje. Svi znaju, sve Nišlije znaju da je 2. augusta se uvek išlo. Od kad znamo za sebe, mi koji smo urođeni Nišlije, od kad znamo za sebe, zna se Sveti Ilija, slava ide se na Vašaru, Nišku Banju. Međutim, to je u zadnje vreme prošireno, drugačije se to radi, sve je malo drugačije. Šta nas očekuje ove godine za Svetog Iliju? To je već preksutra, tako? Da, već preksutra, mi smo najveće u pripremama. Pa nije se, ajde da kažem, u tih zadnjih 100 godina mnogo stvari promenilo što se tiče tog Vašara. Vašar je i dalje Vašar, ovo i već ti ljudi koji prodaju na tezgama i koji se pripremaju, oni već znaju i već ima stotinak otprilike prijavljenih. Mi to svake godine radimo u saradnji sa javnim komunalnim preduzećem Tržnica iz Niša i oni to rade perfektno. Već su oni obeležili mesta za tezge gde će ti ljudi da dođu da prodaju. Ono što ćemo mi pokušati ove godine, a što pokušavamo i svake godine, je da tog Svetog Iliju malo produžimo, da nam malo duže ostanu te tezge i ti prodavci i da nam malo više dana uzastopce dolaze naše drage Nišlije u Nišku Banju. Ovo sad se, eto, zgodno palo da je Sveti Ilija u četvrtak, ovo što kažu sveštenici i oni koji poste, nije posno, nego je mrsan praznik. Moći ćemo lakše da spremimo mi koji gostimo ljude, goste koji nam dolaze iz Niša. I onda smo pripremili program i za petak, i za subotu, i za nedelju. Tako da, eto, pozivamo naše drage Nišlije, naše komšije, i što vi kažete, Niš pripada Nišlijama i Banja pripada Nišlijama i Banja pripada Banjcima i pripadamo jedni drugima i uvek smo tu živeli jedni sa drugima, ne jedni do drugih. I eto, dođite bilo u četvrtak, one ko ne voli gužvu, ovo koja će biti verovatno velika u četvrtak i ko ne voli probleme sa parkiranjem, linije gradskog saobraćaja će biti mnogo pojačane na sam dan Svetog Ilije. A za vikend... Koliko će da kreće autobus? Na 5 minuta će biti autobus. Ujutro od... Pa ujutru već od 9 časova kreću za Nišku Banju. Tako da celog dana će biti pojačane autobuske i za vikend neće biti raspored za vikend, nego će biti raspored za redovan radni dan. A normalno, mnogi od Nišlija vole da dođu i kolima, pa oni kojima smeta gužva na samog Svetog Iliju mogu tu da svrate u petak, u subotu, u nedelju. Mi imamo lep program u četvrtak. Šta predlažete Nišlijama gde da parkiraju kola? Pa što dalje od centra, jer centar će sigurno biti zakrčen. Tezge će biti u delu od kružnog toka gde se okreće autobus centralnog u Niškoj Banji prema crkvi Svetog proroka Ilije i desno prema termama, što već smanjuje tu protočnost saobraćaja. Znači, ako hoćete na onaj desni deo Niške Banje, mora odmah da se odvojite na početku uspona ulicu Vidoja Jovanovića. Ako pa kroz nju da prođete okolo, da idete, na primjer, iza crkve u Sinđilićevu ulicu, tako da je najbolje koristiti ili parking kod Doma zdravlja ili te parkinge dole duž ulica u Niškoj Banji, ne penjati se baš mnogo automobilima u sam centar Niške Banje. Šta nas očekuje? Kakav je program pripremljen? Seita, zagrađene seita i crne lampe. Koje vreme to kreće? Od 9 časova uveče. Zašto smo birali njega? On je poznat prvo zato što je Nišlija, drugo zato što zna da napravi atmosferu i zagraje atmosferu za samog Svetog Iliju. I treće, što naš je komšije i nije skupo angažovati ga normalno. Svi su u saradnji sa Kancelarijom za mlade grada Niša. Ona realizuje ceo taj program. U petak nakon toga Topalko, u subotu Dušan Svilar. Tako da, eto, imat ćemo program. Znači, zastupljeni svi žanrovi, da kažem. Svi žanrovi. U ovu nedelju ćemo neko veče borilačkih sportova. I odmah od petog kreće Leto za mlade u Niškoj Banji. Mi smo iz projekta prekogranične saradnje IPA-CBC, u saradnji sa Bugarskom opštinom Zemen, dobili jednu binu
ona je već postavljena tamo na stepenicama iznad fontana u Niškoj banji. Stići će uskoro i ozvučenje. Nije to ozvučenje koje će moći da se koristi za koncerte Seite Topalka i Dušana Svilara, ali će biti sasvim dovoljno za naše mlade iz Niša i Niške banje koji misle da imaju nešto da pokažu na toj bini. Tako da ćemo organizovati da mlade neafirmisane grupe od 5. augusta, faktički do 5. septembra, imaju svoj mesec na bini u Niškoj banji i da nam pokažu nešto zanimljivo, a da to nije trošak za samu opštinu. Što se tiče šetališta, znači to će biti od poteza, kako sam vas razumeo, od crkve, od ozgo, pa celim onim šetalištem, pešačkim delom. Ne, tezge neće biti na pešačkom delu. Ovo tu smo, uredili smo pešački deo da bude drugačiji, da ima mesta za šetnju. Šta će biti tamo? Tu su već stigle, kao drveni montažni objekti u obliku tezge, a to su ljudi koji će tamo na njima prodavati originalne predmete i suvenire iz Niške banje. Znači, uslov nam je bio da su ti i prodavci... To će biti uz glavno šetalište. Uz glavno šetalište. Te tezge su već postavljene. Ovo, to je... Nacrti su poklon meni, predsednika opštine Soko Banja. Ja sam otišao do njega i, pošto su mi se svidele tezge u Soko Banji, zatražio sam od njega nacrte. On mi je dao nacrte i ti ljudi su koji već prodaju u parku, samo što su te njihove tezge bile one na kraju parka, one limene, iako neugledne. Svi su pristali da naruče iste takve, da urade tezge po tim nacrtima i one su sada raspoređene po onom levom delu šetališta, ali tako da ne zaklanjaju rečište. A za gurmane, hoće li biti nešto? Obično sećam se uvek tamo ima nekih takmičenja za Svetog Iliju. Takmičenje kao takmičenje nismo organizovali i ne sećam se da skori godina da je bilo kao nešto. Neki festival gurmaluka, ali Niška banja ima 3-4 restorana koji će isto imati svoje tezge. Ali biće i tezge sa tim, da. Ali u principu primili smo upozorenje sanitarne inspekcije da će kontrola ove godine biti oštra i da će oni koji žele da prodaju, baš je danas bio sastanak u gradskoj kući sa šefovima inspekcija iz ministarstava iz okruga ovde Niškog. Ovo tako da smo isto i tu upozoreni da vodimo računa i da će moći da prehrambene artikle prodaje samo onaj ko zadovoljava sve uslove za prodaju, da se ne bi pojavila neka zaraza ili trovanje. Organizacija, koja je uključena u organizaciju? Je li nešto sad širite tu? Imate li dovoljno ljudi da to celu ovu... Pa ima, gradska opština Niška banja ima 39 radnika, imamo i svoju kancelariju za mlade. Kažem, kancelarija za mlade grada Niša je takođe uključena u ceo taj, ajde, sad moderne reč projekat, da ga tako nazivamo. I svake godine smo mi to uspevali da, kao uglavnom u Srbiji, sve se radi u poslednjem trenutku, ali sve bude, u trenutku kad dođu gosti, sve je postavljeno, sve je spremno. Evo, to je bila jedna najava. Lepo, nastavit ćemo naravno priču, nastavljamo priču, ćemo nastaviti sa naravno ovim nemilim događajem koji se izbio pre nekoliko dana, u stvari pre koliko je to, dva dana. Pa, to da. Znači, zapalio se izgore, sad da li se zapalio, šta se desilo, Hotel Partizan, ali pre toga idemo na jednu kratku marketinšku pauzu, brzo se vraćamo u studio, ostanite sa nama. Već 80 godina u Niškoj banji postoji, više od 80 godina, hotel Partizan. Nešto o istorijatu, sigurno predsednik opštine više zna. Sad kako to izgleda, videli smo pre neki dan posle ovog požara. Hotel Milenković, između dva svetska rata, koji je pripadao poznatoj porodici, Niškoj porodici Milenković, nakon Drugog svetskog rata nacionalizovan, ušao u sastav Srbija turista. Potkrovlje, baš ovo što je izgorelo, je 70. godina otprilike dograđeno. Nekada, kažem, ponosi dika Niške banje. Prvo, sama unutrašnja arhitektura hotela je fenomenalna. Izuzetno prijatna, izuzetno intuitivna, jako se teško čovjek izgubi. Drugo, ogromne kongresne sale, izuzetan za hotel Ozre, na primjer, ima veći broj soba, jer je on koncentrisan samo na sobe. A hotel Partizan je bio i pravljen tako da
je služio u ta, ajde da kažemo, 70. i 80. godina za kongrese poznatih, pa jedno ono Šurda kad kaže idem na kongres, na simpozijum u Nišku banju. To se tu održavalo. To se tu održavalo i ovom, nažalost, onom pogubnom privatizacijom Srbija turista, 2003. godine, prešao u ruke novog vlasnika koji ga je 2008. godine i zatvorio. Znači, 10 godina već nema goste, otprilike nekih 5 godina ovo uopšte nema više ni struju ni vodu. I to znači, su ta dva hotela. To je jedna napuštena zgrada koja stoji tamo, ničemu ne služi. Kako jedna napuštena zgrada koja nema ni struju ni vodu može uopšte da se zapali? Samo od sebe sigurno ne. Ja moram isto da iznesem sumnje mojih, ajde da kažemo, zemljaka i mojih komšija iz Niške banje, koji isto to smatraju, da taj hotel apsolutno nikako nije mogao da se zapali sam, a naročito ne sa potkrovlja. A iz potkrovlja je krenuo plamen i faktički potkrovlje je jedino izgorelo. Kako je moglo se? Je li slobodan prolaz do potkrovlja? Kako je moglo se dođe do gore? Hotel nije bio obezbeđen i to smo znali svi i više puta upozoravali direktore odgovorne u preduzeću Redwood Deo Ruma, koji je novi vlasnik, kojima je faktički Srbija Turist prodala te hotele. Ali, eto, ništa nismo ovo jedino što smo urgirali kod policije da malo češće obilazi, ali imovinu koju vi ne želite vašu da sačuvate, ne može da vam sačuva ni policija, ni opština, ni bilo kod. Imamo nekoga na vezi, izvolite, u programu ste, predstavite nam se samo. Dobar dan, ili jedno je važno da... Dobar dan. Hoću da komentarišem, Petrović na telefonu, da pozdravimo vaše gosta i jedno ovako širi razgovor, konkretan, domaćinski, ako može. Ovo ne sme da se dešava, uvek ima opravdanja, te ovaj kriv, te onaj kriv. Ja, verujte, da sam dole iz jednog sela Rudara, Prolom banju sam zateko kad je bara bila. Sad je Prolom banja uzor za Nišku banju. Došao sam 68. godine, to je meni bio gradić. Prema tome, vi niste krivi, ali imam instinkt da neko hoće Nišku banju da uruši, da je ne postoji. Ja, gospodine predsjedniče, ne sumnjam u vaše kvalitete. Znam da ste pošten čovek, da ste iskren, da hoće da radite. A šta se ovo dešava? Te ovaj kriv privatno, Srbija propada, evo taj partizan. Ovo nije smelo da se desi. Ovo domaćko, ovo ja da sam mesto vas, ili bi dao ostavku, ili bi pohapsio te tamo što... Nalog, znači ne bi spavao dok ne bi našao ko je uzrok toga. Nije samo. Prema tome, ovo je bruka, živa bruka, ali mislim i tvrdim da instinktivno neko hoće tu našu Nišlija, izletište, jedno strašno lepo izletište, čist vazduh, znači, omorina je u Nišu i ljudi su nekad izlazili, ne nekad, uvek, sada više to ne liči. Na šta se to dešava, to bi trebalo stvarno neke veće struke. Ja ne mogu da, kad uđete u Prolom banju, pa to je nešto, a bila je para 68. godine. Balonima smo do... Tako je, hvala vam na uključenju, evo, probat ćemo da odgovori. Pa, normalno da što kaže gledalac, da neću da spavam, mada ja ne mogu da vodim istragu. I sad postoje oni koji su zaduženi da vode istragu, postoje oni koji su zaduženi da nađu krivce i da nađu one koji su zapalili hotel Partizan. Ja jedino što je do mene je da im dajem kompletnu podršku i da budem tu i da insistiram da oni urade svoj posao, a ja ne sumnjam u rad naše niške policije i mislim da će oni vrlo brzo doći do onoga ko je to uradio. A sasvim ste u pravu, izgleda da neko u Niškoj banji vidi neki potencijal koji može da ugrozi nekoga i da pomrsi neke konce i neke interese. Ja to ovo stvarno nisam mogao da zamislim, da, eto, samo što sam došao 2016. godine, sve novine su osvanule sa natpisima kako je Niška banja radioaktivna i kako je voda u Niškoj banji radioaktivna i da nikako ne sme da se ide u Niškoj banji. Pa normalno da je radioaktivna, 3000 godina ljudi koriste tu vodu, 2000 godina oni dolaze u Nišku banju da bi se kupali u vodi koja je prirodno radioaktivna, jer ta prirodna aktivnost leči reumatske i kardiovaskularne bolesti.
Tako da... To je minimalna radioaktivnost koja u određenim vremenskim terminima, kraćim, nema škola. Svi će vam reći da ne smete da se kupate 2 sata u vodi iz Niške banje. Zna se, zdravom čovjeku 45 minuta je maksimalno vreme koje mu je dozvoljeno da boravi u toj vodi. Pa na kraju sam morao da zovem direktora instituta Vinča i da upućujem novinare na njega da on demantuje sve te vesti koje su se pojavile. Pa preko onog napada na mene, pa evo sad preko paljenja. Izgleda da tu postoje neki interesi koji meni nisu apsolutno jasni i da nekom apsolutno ne ide u prilog da Niška banja ponovo postane ono što je bilo. To ne možemo da znamo ko je, ali imamo još nekoga na vezi. Izvolite, u programu ste. Dobar dan. Dobro večer, izvolite, predstavite se. Iz Niške banje, Milica je na telefonu. Samo želim da pozdravim vaše goste, gospodina Dejana Jovanovića. Ja, za razliku od prethodnog gledalaca, imam da pohvalim rad tima u Niškoj banji. Sam na čelu sa gospodinom Dejanom Jovanovićem. Vidi se napredak. Malo pre što je pričao o barakicama koje su stigle, one su tako ulepšale park i šetalište. Vidi se gradnja staza koje su bile oronule. To je sada sve novo i lepo. Ima dosta programa za sve uzraste i za svako godište, tako da dosta ima pohvala i ovako iz naroda, pa bih još jednom samo da pohvalim rad tima. Je li imate neko pitanje za vašeg predsednika? Pa ja sam se čisto javila da pohvalim da vidi se napredak, poboljšanje, jeste da treba još dosta toga da se uradi, ali tim radi, postoje ljudi koji vode sve to. Mislim da gospodin Dejan Jovanović najbolje što može i ume radi sa svojim timom, vidi se napredak. Hvala, evo. I još jednom evo osmeh na licu vašeg predsednika, svakako. Naravno, tu su ne pohvale. Ne čuje se često ovako u emisijama. Uglavnom, oni ljudi koji žele da kritikuju, oni pozovu, a uglavnom oni koji misle pozitivno o svemu tome, ne odlučuju se da okrenu telefon, tako da, evo, lepo što je jedan. Dejane, prethodni naš gledalac je pomenuo Prolom banja. Nije samo u pitanju Prolom banja. Mi malo stariji, znači, pamtimo kako je banja nekad izgledala, kako izgleda sad, kako su nekad izgledale, recimo, Soko banja. Soko banja je za Nišku banju bila banjica, ništa. A gledajmo sad kako je Soko banja, nekako se Niška banja nije razvijela. Ostalo je sve tu na jednom mestu, jedan radon i oko radona tu, par terme. Nekako se ne širi, a ogromni su kapaciteti. Da, a Niška banja, evo, ajde ponovo se ovo Niš pripada Nišlijama, Niška banja je podelila sudbinu grada Niša. Kao što je grad Niš o divljačkom privatizacijom 2000. godine izgubio elektronsku industriju sa 15.000 zaposlenih, mašinsku industriju sa, ne znam, 10.000, možda ću da pogrešim u ciframa, slobodno me ispravite, tako je divljačkom privatizacijom privatizovan Srbija Turist. Svi hoteli u Niškoj banji su pripadali Srbija Turistu. Jedino onaj restoran na samom šetalištu, onaj kafić, je pripadao Putniku. Sve ostalo je pripadalo Srbija Turistu. I kada vi takvom lošom privatizacijom, meni je drago što su ljudi sad okuraženi, to pokazuje samo napredak demokratije, da kritikuju i da kažu svoje mišljenje. I normalno, ja sam počeo da se bavim politikom da bi nešto uradio za svoje mesto i da bih mogao da kažem ono što mislim. I jako mi je drago kad ljudi i ovako i o misijama i kad me na ulici kad mi kažu šta misle, ali zašto ljudi nisu 2003. godine kad je privatizovan Srbija Turist rekli ono šta misle, nego su svi ćutali. Znači, ljudi, kažite i meni, ali se setite da kako ste ćutali kada je divljački privatizovana cela privreda Niša, a samim tim i Niške banje. Turizam u Niškoj banji se oslanjao na 3 velika hotela. Bilo je tu privatnog smeštaja i moji roditelji su izdavali sobe. Ali je to bilo prateće. Lokomotiva razvoja su bila 3 velika hotela. Pa dođe Zvezda u, ne znam, hotel Ozren, dođe Partizan na pripreme u hotel Partizan ili kongres, eto, rekli smo, frizera ili stomatologa, a onda prateće ono, dođu u privatan smeštaj. Što je Prolom banja procvetala? Zašto je, ne znam, koja što banja pored? Zato što je Raša Planinka ovo čovek sa smislom za biznis, ovo sa kapitalom, do tad nije postojalo ništa, on je uzeo da tu sagradi hotel, sagradio hotel i
Sad, taj, faktički to nije banja, to je taj hotel koji postoji u toj banji. I nešto malo kućica pored. Problem u Niškoj banji je, kažem, što smo mi ostali bez lokomotive, a pokušavamo da te vagone nekako guramo ručno ili da ih vučemo ručno. I sad mi uspevamo da ne... Pa ručno ne ide nikako. Pa, ne ide. Eto, znači, do prošle godine je bilo vaučera. Ove godine je 8 smeštaja se prilagodilo, pa je bilo 300 vaučera ove godine. U idućoj godini se nadam da ćemo imati bar 600 vaučera. Prošle godine smo imali 9,8% rast broja turista. Nadam se ove godine, pošto podaci kasno oko 45 dana iz Republičkog zavoda statistiku... Imate podatke. Da će biti kad govorimo o turizmu, zdravstveni turizam je veliki procenat, tako? Zdravstveni, znači, Institut Niška banja ima 580 ležajeva, koji su puni u full kapacitetu 365 dana godišnje. Ali se oni meni ne računaju turisti. Taj broj vi nećete vidjeti nigde u statistici. Znači, 580 ležajeva, oni koji dođu na uput, oni nisu turisti. Oni su ljudi, bolesnici, koji su došli u bolnicu da se leče. Ne plaćaju boravišnu taksu i ne evidentiraju se nigde u nikakvim turističkim prometima i u bilo kojim tim kategorijama. Dene, rekli ste malo pre... Pomenuli ste da su i vaši roditelji izdavali. Je li izdaju sad? A moji roditelji ne. Ne mislim na njih, ali da li izdaju ljudi? Ili je to mnogo slabije nego što je nekad bilo? To je daleko slabije nego što je bilo. Znači, Niška banja u ona dobra vremena imala negde oko 2000 kreveta, a sada ima 200 kreveta kategorisanih u ovom. Sećam se ja kad sam bio mali. Znači, mi smo išli u Nišku banju, tad nije bilo bazena. Pa smo se kupali u Vrelu. Kao klinci. To je za nas bilo super, to je bio doživljaj. Danas to niko ne radi. Dobro, promenilo se mnogo toga, postoje bazeni, razvijelo se sve. Ali nema ljudi da dolaze u banju. Dolaze sa... Nema zbog čega da dolaze. Priča se o tom velikom akvaparku koji treba da bude izrađen odmah ispod dole na Loznom Kalemu. Nekako sve to prolazi, neobećanja, nema toga. Kako da privučemo turiste? Sigurno imate planove. Šta radite? Imate li projekte sa Bugarima? Šta se dešava? Šta radite? Koji su vam planovi osnovni? Trenutno je u toku realizacija dva prekogranična projekta. Jedan se odnosi na staze zdravlja. I to su te, na primjer, što je rekla gledalac koji je zvao, 4100 kvadrata Behaton, one staze koje se penju na... One staze skoro do Vrhovnog Gore. Tako, kompletno se renoviraju i ja verujem za nekih, šta ja znam, mjesec i po dana da će biti kompletno završene. Biće tu još dva vidikovca natkriljena sa venicima, biće nekoliko česmica, kompletna rasveta ide na led rasvetu, u sklopu tog projekta i bina koja je stigla i... Postoji drugi projekat koji se odnosi na reagovanje u slučaju poplava. Sa druge strane, mi smo već aplicirali sa još dva projekta, jer je već je krenuo taj drugi ciklus prekogranične saradnje. Jedan je Avantura park na kraju šumskih staza. Jer mi ne kažemo mi da nek su nam žive i zdrave baki i deke koje nam dolaze svake godine u Nišku banju. Tu kad kažete Avantura park, mislite na onaj kameniti deo. Ima malo šumarka, ali uglavnom su stene. Gore na kraju staza. Tako je. To je taj deo. To je taj deo. To baš deo je interesantno. Za Avantura park je potrebno imati i drveće, ali potrebno je imati... Ima i drveće, ali ima i stena. Tako je, tako je. Tu je ta stena koja se završava. Na njemu je urađen idejni projekat Avantura parka, ovo koji je veći nego na Adi Ciganliji. Firma koja je ovlašćena, koja je i radila taj projekat na Adi Ciganliji i na Zlatiboru i uradila idejni projekat i sa njim smo konkurisali za sledeći ciklus IPE. Drugi projekat koji je otišao je u uređenje fontana i tog centralnog trga. Dobro. I ako uspemo da još jedan proguramo, bit će to uređenje onog suvobanjskog korita, znači od tog Vrela, gde ste se vi kupali kad ste dolazili u Nišku banju. Ono što pada na dole, pa ide ono je ruglo malo. Tako je, da tu pokušamo da sredimo i da napravimo neku vrstu javnog kupališta. Da se napravi neki vodopad, to bi lepo izgledalo, neki vodopad, onda je veliki pad vode na dole jednom. Tu bi moglo nešto se smisliti da stvarno izgleda mnogo lepo. Postoji projekat, ovo vrednost otprilike tih nekih osnovnih radova bi bilo oko 8-9 miliona dinara osnovnih radova, a normalno postoje varijante gde smo možemo... Gospodine Ivanoviću, interesuje me, ajde nekako sve propadne u te priče oko bazena, oko tog akvaparka. Ima li grad, ima li država mogućnost da investira, da napravi tu nešto?
Ili to mora neki privatnik da dođe, pa onda hoće, neće, pismo o namerama, pismo, da li ima, kakve su namere, mislim, uvek to pismo o namerama na kraju ostane na nameri. Pa ne mora da znači ovo. U ovom slučaju jeste ostalo na nameri, u slučaju te firme Aquaterra Solutions koja je do sad bila, ali ima zainteresovanih koji bi hteli da... Država ne. Da. Grad ne može da izdrži to. Država generalno nije dobar preduzetnik. Prvo, znači, treba da postoji institucija koja će u ime države da sagradi akvapark, ili ako grad ulaže, a to nisu male, znači, za akvapark, koji je planiran na Loznom Kalemu, je procenjena vrednost radova 9 miliona evra. Aj sad zamislite da... Pa, zamišljam 9 miliona je dato, recimo, za rekonstrukciju stadiona Čair. Pa, dobro. Dobro, ja ne ulazim to kako je rekonstruisan stadion, ovo, imam svoje sumnje prema svemu tome i prema rekonstrukciji celog stadiona, ali treba uložiti 9 miliona evra u izgradnju tog akvaparka i nakon toga bi, na primjer, njim trebao da gazduje sportski centar Čair. Da, kao Perik, ustanova recimo. Koji je grad ili obrazovao. Opština ne bi mogla, svakako treba neka... Ali opet, osnovni deo akvaparka, evo vidite i na Doljecu, osnovni deo akvaparka nisu bazeni. Osnovni deo akvaparka su te diskoteke, kafići, restorani, prateći sadržaj, ono sve što čovek mora da koristi kad provodi ceo jedan dan u akvaparku, a nije mu dozvoljeno da unese ni flašicu sa vodom, ni sendvič sami sobom. Tako da, treba pustiti i privatnu inicijativu, da i privatna inicijativa tu kaže nešto i da ti ljudi koji imaju dovoljno kapitala ulože i da zaposle ljudi. Plate tih radnika koji bi na akvaparku ovo, da li bi one mogle da se pokrivaju iz budžeta i onda verovatno bi u nekom, na primjer kad dođe ovakva sezona, neko bi nas prozivao da imamo promašenu investiciju. Jer pri ovakvoj sezoni... Zato treba razmišljati, treba napraviti zatvoreni akvapark. Koji bi radio 365 dana. Bi iznosio bi, onda bi računica bila dosta veća nego 9 miliona. Neki manji, ali ne, manji akvapark, recimo gledamo Soko Banju. Oni tamo imaju nekoliko, ali Soko Terme, to radi cijeli godin. Da, sam projekat akvaparka na 5 hektara na Loznom Kalemu je kombinacija Soko Terme i onog akvaparka koji je... Znači nešto što bi radilo... Nešto što bi imalo i priključak na banjsku toplu vodu i koji bi deo sa toplim delom koji bi radio 365 dana godišnje i to je prednost Niške banje. Da. Čak, znači, na primjer, kada smo bili u pregovorima s jednom italijanskom kompanijom, oni su pustili svoj idejni nacrt njihovog akvaparka kako su ga zamišljali, on izgleda vrlo slično Hali Čair, samo otprilike 10 puta veći od toga. Kompletno zatvoren. Jer oni jednostavno smatraju da kad već imaš toplu vodu iz Niške banje, da uopšte ne treba ulaziti u konkurenciju sa drugim otvorenim akvaparkovima u okolini. Slobodno neka ljudi tih 20 dana godišnje ili mesec dana godišnje odu u Doljevac ili u Jagodinu. Za takav neki akvapark trebalo bi još jedno 5-6 hotela. Kažem, nama je potrebna lokomotiva i potrebna nam je prvi veliki koji će da dođe. Mi smo godinu dana vraćali stara dugovanja, oko 36 miliona nam je ostalo, bili smo time prezauzeti i ti godinu dana uspostavljali neki sistem, ko je odgovoran za šta i kako će da funkcioniš. Evo vidite, gledao koji se javio, spominje mene i moj tim. Jer ja ništa tamo normalno da ne radim sam, nego postoji tim ljudi, formirali smo tim, uigravali tim. Koji je to. Znači, za tih prvih, hajde da kažemo, sledećih godinu dana, eto, privršavamo te staze zdravlja. Ovo, aplicirali smo već u narednom periodu za nove projekte. Uspeli smo da se izborimo. Koji su novi projekti? To nije tajna. Avantura park i uređenje ovog glavnog trga u Niškoj banji i taj uređenje su banjskog tog rečišta. Rekao smo, da. Ti projekti su svi trebali da se isfinansiraju. A koje su šanse da to prođe? Kad ćete znati? Da ti projekti da su prošli? Ja mislim krajem godine da će da ide bodovanje za prekograničnu saradnju. Tako da, sad u zadnje vreme smo intenzivirali kontakte sa potencijalnim investitorima koji bi došli. Bili smo najveće u kontaktima sa ljudima, potencijalnim kupcima za hotel Partizan. Ali eto, nažalost, šta se desilo sa hotelom Partizan, ali ništa, to je to. To ide i dalje sad ili kako će ići sad? To ide dalje, niko neće moći da zaustavi licitaciju koja je već pokrenuta. Ovo samo pitanje je, to ćemo morati da vidimo sa poreskom upravom, da li je moguće napraviti novu procenu, zato što
ona procena više nije realna. I tih 310 miliona koliko su oni procenili u ono doba Hotel Partizan, sada već on nije ni u tom stanju. Da bi moglo, Bože moj, tu i Hotel Ozren, na koji takođe ovo poreska uprava ima. A kako da se osigurate od toga da taj hotel opet neće da kupi neki Srbilić? Kako da budete sigurni? Pa, taj čovek koji je spreman da da Srba Ilić je kupio Srbija Turist za bagatelu i tako se i poneo prema Srbija Turistu. Onaj ko je spreman da da, i zato mi ne idemo na to da se po svaku cenu smanjuje cena, samo da bi se našao bilo kakav kupac, nego, brate, to je cena, toliko smatramo da vredi takav hotel u Niškoj banji, pa naći će se kupac, naći će se investitor koji je spreman da dosta uloži i koji vidi svoj biznis u Niškoj banji, u razvitku svega toga. Dobro, što se tiče ostalih hotela, Hotel je tu, da, tu hotel je Srbija, to više nije hotel, to više nije ruševina, hotel, da, to je ruševina. Kao ruglo, a bila je stvarno lepo, jedan lep hotel na ulazu, u samom ulazu u Nišku banju, na kružnom toku. Svi se sećaju toga, kao klinci smo tu voljeli da sednemo s roditeljima na piće, na sok, na sladoled. Sad je to jedna ruina, jedno ruglo, mislim, strašno, na onakvom mestu, onakav objekat stoji. Da, ponovim, privatizacija, to je privatno vlasništvo, ovo vlasništvo firme Deltamatic Promenade, ovo deo iz Niša, u principu, znači, oni imaju, su stavili, oglasili su ono što je ostalo od hotela na prodaju i oni isto traže kupce koji su spremni da plate i da kupe taj hotel. Znači, to je što se tiče Ozrena? Ozren poreska uprava takođe ima hipoteku nad hotelom Ozren i verovatno čekalo se da li će od prodaje hotela Partizan da se namiri celokupan poreski dug. Ukoliko se ne namiri, a mislim da je teško bilo načina da se ceo poreski dug namiri od toga, ovo išlo bi se i na prodaju hotela Ozren. Sad vidjet ćemo opet sa poreskom upravom da li je moguće u ovom trenutku dati prioritet hotelu Ozren. Dobro. A Hotel Partizan sačekati još neko vreme nakon toga da se obavi nova procena i onda da se da na prodaj. Nastavljamo priču o banji, idemo na još jednu kratku marketinšku pauzu. Evo nas nazad, govorimo sa Dejanom Jovanovićem, predsednikom opštine Niška banja. Govorimo o turizmu, Dejane. Uglavnom je to zdravstveni turizam kojeg uopšte i nema na papiru, jer su to ljudi koji sede u Radonu, u termama. I Zelengori. I Zelengori. To su ti leževi koji ne ulaze u strukturu. U bilo kakvu turističku statistiku. A što se ostalog tiče? Ko su gosti Niške banje? Pa, mislim, intenzivno se trudimo da razvijemo druge vidove turizma. Niška banja nije samo banja. Ona ima i svoje zaleđe. Koritnjak, brdo iznad Niške banje, je, kažu, jedan drugi po redu od paragliding terena u Evropi. Povoljne ruže vetrova. Čak znači i kad ruža vetrova tu nije povoljna, postoji iznad Sićeva. Tako je, još jedno uzletište. Još jedno uzletište koje oni mogu da koriste. I zbog toga je Niška banja bila domaćin, čini mi se, 2004. ili 2005. je bio evropski kup, zatim 2008. mislim da je bilo evropsko prvenstvo. Prošle godine smo imali svetski kup. Faktički od takmičenja samo još svetsko prvenstvo nismo imali u Niškoj banji. Ove godine je bilo neko mini balkansko prvenstvo, Slovenija, Srbija i Bosna i Hercegovina, ja mislim, od tog takmičenja. Ali faktički to je već postala tradicija svake godine. Mi imamo neko takmičenje u paraglajdingu. Dalje od ekstremnih sportova, Sićevačka klisura pruža odlične terene za rafting u delu između Ostrovačke i Sićevačke brane i za splavarenje u delu ispod, ajde da kažemo, od proseka pa do centra, ispod Sićevačke brane. Tu nekad mora i da se otvori brana da bi se dobila voda. Jeste. To svake godine imamo splavarenje i svake godine ima sve više i više. Ove godine čak je bilo, ja mislim, više gostiju na samom splavarenju poznatoj Nišavskoj regati u organizaciji Safari kluba, nego što je bilo ljudi koji su iz Niša. Da.
neiz u organizaciji kluba Tribe iz Beograda. Jako jedna zanimljiva stvar. Šta se tu dešava, gde se to odigrava? To je adrenalinska trka u Jelašnici. Maze je lavirint na engleskom. Oni moraju da koriste Jelašničku klisuru zato što oni nigde u Srbiji nemaju teren koji je sličan Jelašničkoj klisuri. Ona jeste prirodan lavirint i ona u sebi sadrži te, ja ne znam, planinari znaće bolje kako se stručno zovu ti oblici. Ne znam, jedno su čučaci, jedno su kao steci ili tako, te vrste stena koje postoje u samoj klisuri. Trka je jako naporna, 22 km je kao za profesionalce, 14 km je za... Polumaraton. Da, polumaraton, za 14 km je za, ajde da kažem, amatere. Oni zovu ovo pro, a ovo ruki. I on sastoji se od raznih prepreka. Učesnici trke nikad ne znaju, jer često se dešava, mislim da je pretprošle godine ili prošle godine i organizator veče pre trke promenio prepreke, jer je video da učesnici idu pa snimaju gde je koja prepreka. Tako da tu postoji taj efekat iznenađenja. Dolaze jako, jako spremni, jako fizički spremni momci i devojke iz cele Srbije i ne samo iz Srbije, uglavnom dolaze iz... Bugarska, Makedonija, Sofija i Skoplje. Ima puno učesnika. Prošle godine je bilo 300 učesnika, ove godine je bilo 700 učesnika same trke. I to je očigledno jedna od disciplina koja je definitivno u usponu. Da, planinski biciklizam. Svake godine državno prvenstvo se odigrava u Niškoj banji. Tu jako dobro sarađujemo sa biciklističkim klubom Konstantin. Oni kažu da su teren za planinski biciklizam koji vodi od Niške banje do Bojaninih voda, da je bolje, na primjer, i od Kranjske gore. Tako da postoje jako dobri uslovi za ekstremni turizam, za ekstremni, i mi se trudimo kao opština da im pružimo što bolje uslove klubovima. Normalno, opet kažem, ne možemo mi kao opština da organizujemo, tu su potrebni stručnjaci koji se bave tim ekstremnim sportovima, a mi se trudimo da im pružimo što bolju logističku podršku, čak nešto malo i da ih isfinansiramo. Što se tiče, pomenuli ste Bojanine vode, imali tamo neki priča o sređivanju? Pudo Bojanih voda. Tu je bile priče da će biti ski centra, da se pravi nešto, pa se odustalo od toga. Pa mi pričamo o ski centru, ali možda popravimo put do Bojanih voda. Pudo Bojanih voda je prepun rupa. Ja za malo nisam felne slomio ovo prošli put, kad sam pokušavao da dođem do samih Bojaninih voda. Tako da, turizam traži uslove. Neko ko hoće da dođe kod vas da bude turista, on očekuje da mu tu bude lepše nego što je kod njega kući. I to je veliki problem, što tu nam treba razumevanje grada i tu je isto potrebno ulaganje, dosta uložiti u to komunalno uređenje same opštine. Znači, ako su u Nišu, ne znam, kante na 50 metara, u Niškoj banji mora da budu na 10. Ako se trava šiša, ne znam, jednomesečno u Nišu, mora, i ne smiju moje kolege da budu ljubomorne na to, niti Nišli da se ljute na nas, jer ako hoćemo da se bavimo turizmom, mora mnogo toga, turizam mora da bude katalizator boljeg života same lokalne zajednice i samo bolje komunalnog uređenja. Bojanine vode, iznad je Trem. Iznad je Trem, da, zimski uspon na Trem, jako poznata planinarska manifestacija, tu se već broj učesnika meri hiljadama. I prvi put ove godine, trekking, otvoreno prvenstvo Niša u trekkingu, mislim da je Vranjanac pobedio na otvorenom prvenstvu Niša. Kako to što... Pa to je ono, ajde da kada, nije planinaranje po planini, nego je hodanje po tim šumskim stazama, brzo hodanje u prirodi po šumskim stazama. Uspona Trem još jednom, znači to se i zimi i leti organizuje? Naročito je zimski popularan, jer nekako je to je prilika. To je, ima dosta vremena, treba izdvojiti ceo dan da se popnete i da se vratite, nije kratka ruta. Oni otprilike ih odvezu na Bojanine vode i oni kreću sa Bojanine voda za taj zimski uspona na Trem. Kažem, znači, sve su to prirodni resursi koji, ali treba jako puno ulagati u razvijanje tog adrenalinskog turizma i avanturističkog turizma. Zato su nam i projekti u narednom periodu usmereni ka tim segmentima na tržištu.
Ne kažem da je zdravstveni turizam loš, da ne postoji institut Niška banja, sad ne bismo imali ni jednog gosta, svejedno da li se vodio ili ne vodio, i kažem, nek su nam živi zdrave bake i deke koje dolaze tu svake godine da se leče, mada, nažalost, koliko vidim, što se tiče kardiovaskularnih obolenja, sve se ta starosna granica pomera. Snižava. Snižava i sve mlađi ljudi, evo vašeg i moje godišta, ovo, dolaze tamo da postoperativne tretmane prime u institutu, ali, kažem, ne zanemariti taj deo, ostaviti taj deo, ajde da kažemo, srce Niške banje oazom mira, ovo gde bi se ti, koji bi nastavili, da bi dolazili zdravstveni turisti, a razvijati druge vrste, ovo kao što je taj avanturistički turizam, po planinama okolnim i po okolnim brdima, i iskoristiti Lozni Kalem kao jednu od najvećih investicija u gradu Nišu u zadnjih godinu dana. 250 miliona je uloženo tamo u infrastrukturu i to je postalo, vrlo brzo se završava i fabrika IMI, vrlo brzo se završava i cela infrastruktura. To sam htio da vas pitam, znači Niška banja nije samo turistički centar, ona ima i svoje žitelje. Gde oni rade? Ima li nekih još najava investicija, ajde, IMI fabrike će se otvoriti, koliko je tu radnih mesta? Da, oni uglavnom ne rade ovo. Kad smo došli, ja sam se frapirao da je stopa nezaposlenosti u opštini Niška banja 55%. Znači, od nekih 7.000 radno sposobnog stanovništva, 4.000 nije radilo, 3.000 je radilo. Okrugle brojke spominjem, nije tačno u čoveka. Što je frapantno bilo. Opština Niška banja takođe je jedna sa najnižom prosečnom platom u Republici Srbije, ja mislim, među 10 najloših u Republici se nalazi. Tako da nam jeste turizam ono što prirodno pripada Niškoj banji, ali bilo koji hotel ne bi mogo da usrkne i da otvori 1250 radnih mesta. Ali više hotela bi moglo to da... Da, ali bi te investicije sigurno trajale jedno 10 godina, najmanje, dok bi se tolika radna mesta otvorila. Imamo još nekoga na vezi, izvolite, ovo je naše poslednje uključenje za večeras, u programu ste. Dobro veče. Halo, dobro veče. Izvolite, predstavite nam se. Ovde je Slađana Stanković iz Niške banje. Izvolite. Ja bih htela samo da kažem, da bi predsednik mogao nešto da kaže o fabrici koja je u toku. Što je u toku? Nismo vas dobro čuli. Fabrika, ovo, to je ovo što smo počeli. I u kojoj ostaju naša deca, znači u Niškoj banji. I u Niškoj banji dolaze mlada deca da žive, znači vraćaju se Niškoj banji i tako da i u tom pogledu bi trebalo nešto da se kaže. I sve pohvale za našeg predsednika. Hvala vam. Hvala. Da, baš smo počeli da pričamo o tome kada se verovatno slušateljka nije čula taj deo priče. 1250 radnih mesta u fabrici IMI, to je zelena tehnologija, bez ikakvog zagađivanja životne sredine. Oni sklapaju? Sklapaju del. To su EMS sistemi, sistemi protiv proklizavanja. Ono što ima na kolima da se isključi na skupim automobilima. Da ne prave one policajke i da ne proklizavaju. On prate broj obrtaja levog i desnog točka. Jasno. To je filipinska korporacija Ayala, a njihov taj deo koji se bavi proizvodnjom je registrovan u Amsterdamu. Ovo, tadašnji predsednik vlade, današnji predsednik Republike, je prisustvovao potpisivanju ugovora pre nekih, ajde da kažemo, godinu i po dana. I eto, za godinu i po dana je fabrika nikla i očekujemo u toku avgusta, najverovatnije, ovo svečano otvaranje fabrike. Nikad ne bismo uspeli da, trebalo bi nam 10 godina da u turizmu zaposlimo toliki broj ljudi. Jer to je akutno kada imate 55% stopu nezaposlenosti, gledate i koncentrišete se na deo koji će da ugasi. Gde se nalazi ta fabrika? Naselje Nikola Tesla. To je deo Loznog Kalema koji pripada naselju Nikola Tesla. Broj 6, da kažemo. Broj 6, tako je. Dobro. To je 1250 radnika. Kakva je struktura zaposlenih će biti tu? Oko 350 će biti sa fakultetom inženjera i već su raspisani. Oni, nažalost, ne znam zašto ne idu preko tržišta rada, nego idu preko infostuda. I konkurs za izvršioce, za nekih 200 izvršioca, koliko im treba za ovu godinu, se završio 27. juna.
a u toku su, ja mislim, sad za, mislim, inženjera održavanja i za referenta nabavke. Tako da, eto, i gledalcima iz Niša, normalno, nije to samo banjska fabrika, niti u Banji, mislim, da ima 350 inženjera koji će moći da rade u toj fabrici. Ovo, pratite na Infostudu, fabrika se zove IMI, IMI, tako da pratite oglase, koliko sam bio u kontaktu sa generalnim direktorom, jedna veoma kvalitetna fabrika. Dobro, znači, oni nisu obavezni za zaposle baš Banjce, ali dobro, nadamo se da će i od tuda... Pa, tu je malo ekonomija neumitna. Ako ima čoveka kome ne treba da plaća karticu na pokaz i ono kom treba da plaća karticu na pokaz, a kartica na pokaz iz Niša za Banju je, ja mislim, 2.500 otprilike ova radnička, pa puta 11 meseci godišnje ovo, sigurno da mu se više isplati da uzme. Ali normalno ako nema čoveka iz Niške Banje, da će potražiti radnu snagu iz grada. Ono čemu nismo pričali je da Niška Banja je opština koja gravitira više sela. U kakvoj su normalno situaciji sela, kakav je vodovod, koje problemi su najveći za sela iz okruženja Niške, koje pripadaju opštini? Da, 14 sela, najmanje ima 0 stanovnika, znači Koritnjak kao selo koje se nalazi iznad same Niške Banje je, to ja mislim 2009. godine ostao bez deda Mikaila, poslednjeg stanovnika sela Koritnjak. Sledeće na redu čini mi se da je Rautovo, ono je tu nekih 4 km od Niške Banje i ima 7 stanovnika. Svih starih normalno nijedno dete, nijedan čovek mlađi od 50-60 godina. Ono je isto na rubu izumiranja, ovo takođe Radikina Bara, ovo ne znam, 40-50 stanovnika, Kunovica, Bancarevo, Ravnje, do isto tu negde oko 50 stanovnika, nijedno dete. U svim tim selima koje sam do sad navao. Malo bolja situacija u Čukljeniku, Donjoj i Gornjoj Studeni, gde ima nešto dece, gde ima istureno odelenje škole, osnovne škole Đura Jakšića u Jelašnici je isto tamo. Još bolja situacija u Ostrovici i u Sićevu. Prva Kutina se već nalazi na magistralnom putu za Gadžin Han, tako da je prolazno mesto, ljudi žive tu dosta. I dobro, Jelašnica koja je najveće selo od nekih 1.500 stanovnika u opštini Niška Banja, ona već sad kroz nju prolazi autoput i očekujem veoma brzo da će napredovati i postati, eto, jedno tipično prigradsko naselje, prestati da uopšte bude selo. Najveći problem su nam seoski vodovodi i kanalizacije. Nijedno od tih sela nema kanalizaciju, znači ljudi se snalaze putem septičkih jama. A na vodovod je priključena Prva Kutina, priključen je deo Jelašnice i Donja Studena, zato što se tu nalazi izvor. I Ostrovica s vremena na vreme? Ostrovica nije na gradskom vodovodu. Nije na gradskom, ali ima vodu s vremena na vreme. Što zavisi od onog kamenoloma i struje. Ostrovica sad ima, od kad sam ja došao, Ostrovica ima redovno vodu. I to je na lični dogovor sa vlasnicima kamenolom. Jer struja se nije plaćala za te pumpe, a kamenolomu koji treba da plati struju elektrodistribuciji. Oni i dalje ne plaćaju struju, ali eto, vlasnik kamenoloma je odlučio da na svoj trošak pusti struju u kojem napravlja. Trošak koji ne plaća, tako. Pa da ne plaća, EPS bi ga isključio, tako da mora da plaća. Na ovaj ili na onaj način. Da. Evo, prođe nam sat vremena je veoma brzo, ostaje nam još da, gospodine Jovanoviću, pozovete sugrađane prek sutra. Da. Pa, eto, pričali smo sve vreme o nekim problemima sa kojima se suočavamo, a ipak ono, Nišlijsko je udri brigu na veselje, u četvrtak je Sveti Ilija. Ja sam prošle godine išao kroz centar grada i delio letke i pozivao na slavu. Ove godine, nažalost, eto, desilo se to oko hotela Partizan, pa imamo druge aktivnosti. Neću moći lično da pozivamo čoveka do čoveka, ali evo koristim priliku da preko vaše omiljene televizije Zone Plus ovo vas pozovem, znači, 2. avgusta. Kao što je to već stotinama godina, ovo Nišlije, izvolite u Nišku Banju, slavimo slavu, što se kaže, na slavu se ne zove, ali hoću da vas pozovem da dođete i da uživate u Niškoj Banji, i tezge, i šetnja, i uveče od 21 časa ite i crne mambe, i uglavnom svako od vas ima po nekog rođaka ili kuma ili prijatelja u Niškoj Banji, već znate sve kako to ide. Sve kapije su u četvrtak u Niškoj Banji otvorene, izvolite. Gospodine Jovanoviću, još jednom se zahvaljujemo što ste izdvojili vreme za naše gledalce. Hvala vama na pozivu i bilo mi je zadovoljstvo.
Vama, poštovani gledalci, hvala što pratite naš kanal. Već u četvrtak još jedna emisija iz ovog serijala. Ostanite sa nama.